Projekat semaforizacija se šestu godinu za redom organizuje uz finansijsku podršku Gradske uprave za sport i omladinu i Kancelarije za mlade grada Novog Sada. Projekat je do sada obuhvatio više od 2000 maturanata. Projekat aktivnosti koje agencija sama sprovodi usmerena je na upravo uzrasnu kategoriju koja strada najčešće u saobraćaju, svakako podrškom organizacijama koje sprovode aktivnosti vezane za edukaciju mladih u ovoj uzrasnom dobu. Daljem takve podrške mi dajemo do značaja ovim projektima koji se realizuju. Svakako svaka nova količina znanja koju mladi dobiju, svako novo skretanje pažnje, šta se dešava u saobraćaju, kakve nas opasnosti sve očekuju, daće nam rezultate u budućnosti kada dobijemo njih kao nove vozače, kada dobijemo nove bezbednije vozače i samim time ćemo značajno sigurno uticati na to da se smanji stradanje u saobraćaju. Kroz programe edukacije i kvizova koje je realizovao Centar za promociju bezbednosti saobraćaja, mladi su imali priliku da se informišu o značaju poštovanja saobraćajnih propisa. Ove godine u projektu su učestvovale četiri srednje škole, gimnazija Laza Kostić, tehnička škola Mileja Marić-Einstein, srednja ekonomska škola i srednja mašinska škola. U prvoj fazi smo realizovali predavanja sa maturantima srednjih škola, pričali smo o tome koliko su mladi ugroženi, šta je to što najčešće dovodi do stradanja mladih u saobraćaju, o nekim zabludama koje imaju veze sa poštovanjem saobraćajnih propisa. Nakon toga smo realizovali seriju školskih kvizova gde su se predstavnici odeljenja međusobno takmičili u poznavanju saobraćajnih propisa, a danas ovde pobednici tih školskih kvizova se takmiče na ovom finalnom kvizu. Generalno odabrali smo maturante srednjih škola zato što u toj dobi većina njih ili je skoro položila vozački ispit ili se nedavno spremaju za polaganje vozačkog ispita, a mladi vozači u toj prvoj godini vozačkog iskustva izazivaju tri puta više saobraćajnih nezgoda od ostalih. Realizaciju projekta Semaforizacija 6 podržali su Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, Odeljenje saobraćajne policije Policijske uprave u Novom Sadu i javno komunalno preduzeće Parking Service. Ovde smo od samog početka podržavamo projekat semaforizacija. On je za nas značajan iz prostog razloga što je okrenut ciljnoj grupi srednjoškolaca kao uzrastu koji će vrlo brzo doći u kontakt sa saobraćajem, dakle i sa bezbednosti u saobraćaju i svim drugim stvarima. Jako je važna i značajna njihova edukacija, da se u njihovim glavama rodi i stvori svaka mogućnost potencijalne opasnosti, da mogu da je predvide i da mogu adekvatno da reaguju. Ovaj kviz i jeste jedan deo sveobuhvatne edukacije. Bilo bi dobro da u srednjim školama podignemo nivo uopšte edukacije u oblasti bezbednosti u saobraćaju. Pored projekta Semaforizacija 6, koji je namenjen maturantima, Centar za promociju bezbednosti saobraćaja realizovao je i projekat PN Kolane vozi 4, koji je namenjen učesnicima trećih razreda srednjih škola, a cilj je da se unaprede znanje i stavovi mladih o tome kakav uticaj ima alkohol na učesnike u saobraćaju.